dame i gospodo, glavom i bradom, gospodin MVS1, Aljoša Milenković. Hvala. Još jedan dođe dan. Ovog puta 10. emisija prvog srpskog reality show programa pod nazivom Može biti samo jedan. Znate celu priču. Imali smo ih 20. Od njih 20 posle samo 7 dana ostalo ih je 10. A danas vidjet ćemo da će ih biti još manje, jer današnji dan je prvi dan paklene nedelje. A šta će se sve dešavati u paklenoj nedelji? Vidjet ćete tokom narednih 40 minuta i tokom narednih još 7 emisija ovog našeg reality show programa. Prvi dan paklene nedelje. Osmi dan takmičenja. Kandidati nemaju pojma šta ih čeka do kraja, do 15. dana. Jedino što su mogli da saznaju je da od ovog dana moraju da zaborave na krevet, jer će do kraja spavati pod šatorima i u šumi. Sad ujedno, zupet idemo mi, a ona dostane. Ti dostaneš. Ili bilo koja od nas. Nas dve dostanemo, ona da ide. Možda zaviješ što su tamo ne. Čarape. Kažu da je danas počela paklena ova nedelja, mada vam ne tako i ovaj ne izgleda. Još jedan dan, surov dan. Poslednje slovo P u ovom kampu. Da li će svih 10 preostalih kandidata krenuti danas na paklenu nedelju? Danas je zvanično počela paklena nedelja. Baš zvuči strašno. Nemam nikakvu predstavu šta nas očekuje toj paklenoj nedelji. Evo, stigli smo pred dugo najavljivanu paklenu nedelju, da ne kažem tih 7 dana narednih koji vas čeka. Međutim, pre nego što bilo šta kažemo o jučerašnjem radu i o narednim radnim danima, pitao bih, da li neko odustaje? Prisutno gospodine Pukovniću, Svetlana Petković. Hoćete vam reći šta je sad u pitanju? Rezultati su bili dobri, zalaganje dobro, šta je sad u pitanju? Najviše zbog povrede, gospodine Pukovniću. Svetlana, slobodno smatra ispred komisije da ste treća klasirana devojka po pokazanim rezultatima na ovome kuću. Bez obzira što ste učestali, stanite sa sami. Svetlana, dakle, ipak ne može dalje. Problemi sa kolenima izbacili su je iz dalje trke. Lakše bi mi bilo kad bi mi oni rekli ideš kući. Onda bi znala, došla sam do te granice do koje više ne mogu. Iako bi mi bilo lakše. Nekako kad sama odustanem, onda bi se grizla. Joj, možda sam mogla, joj što malo nisam skupila hrabrost. Ma mogla sam, ma zašto. Tako ne znam, vidjet ću sutra. Kažem, ostalo je nas dve devojke. Volila bi da su i ove druge devojke ostale. Ali, šta je tu? Ovde se traži samo jedan. I ostaće samo onaj najbolji. Imate li vi neka pitanja? Nema. Gospodine, Aljoša. Pre dva dana, kandidati su glasali na logorskoj vatri protiv jednog od svojih kolega. Aljoša odlučuje da danas pročita rezultate tog glasanja. Šifra Mačka je glasala za Suzanu Pešić. Šifra SAD glasala za Dalibora. Šifra 92 glasala za Tanića. Šifra 555-0 glasala za Dimitrija. Jogurt glasala za Dimitrija. Šifra Wind ili Wimp za Ilić Vojkana. Šifra 888-888 za Dunju. Šifra 1:1 za Suzanu Pešić. Šifra 1111 za Suzanu Pešić. Šifra Kobra za Suzanu Pešić.
Šifra Boa za Suzanu Pešić. I šifra 31 za Tanića. Suzanu ste izglasali. Suzana juče sama odustala. To znate. Na jučerašnjoj prozivci kada sam dva puta pročitan da treba da odustanem. Ne znam šta je bilo mojim kolegama. Ja verujem da sam svakoga nosio na leđima i kad mu je bilo najteže. Znači, ne znam, bez komentara sam tu. Znači, Aljoša je rekao da budemo tim. A ko će pobedi, vidjet će se ko je najbolji. Čuo sam jutros nešto što ne volim da čujem od instruktora. Da se ne zalažete dovoljno. Da ne radite ono kako ste radili. Da ste pali. Da li je moral u pitanju, da li je fizička iscrpljenost. A padate na početku paklene nedelje. Ipak biti treba objektivan i realan, zato što stvarno treba biti realan. Ako sam ja najslabiji, treba biti najslabiji i stati iza i pružiti svima ruke. Suzana je već otišla kući zbog problema sa žuljevima, tako da zbog ovih rezultata niko neće biti diskvalifikovan, ali bez obzira na to, Aljoša pojačava pritisak na takmičare. Ukoliko mislite da i dalje ne planirate da se zalažete toliko, u ovom trenutku ja ću reći da je projekat završen. Jer ne želim, apsolutno ne želim, da ni od čega pravim pitu. Ili ćemo da ginemo svi zajedno, ili ćete da ginete svi zajedno, ili nećemo da radimo posao. Da li ima nedoumica? Da ili ne? Da. Još neko? Nema. Nisam vas čuo. Nema! Neka istupi ko je rekao da. Zove gospodine. Dalje na stranu. Dalibor nije izdržao. U jednom razložu. Kombinacija povređenog kolena i broja glasova ga je isprovocirala na odustajanje. Zašto, kolega? Zašto? Ran je već 3 dana pod oteknutim kolenom. Već sam ga operisao i bojim se da ne bude posledica veća. Čuli ste? Ovo nije nikakav montaž. Čovjek je zreo, razmišljao svojom glavom, procenio je šta dobija, šta gubi. Baš mi je drago što smo ostali i žao, uostalom i u jednom trenutku mi je drago, u drugom mi je žao zato što je naša drugarica danas Svetlana otišla jer nije mogla da ostane i drug Dalibor koji je bio izuzetno znači dobar, ali je odustao zbog povrede od kolena. Ostale smo nas dve devojke, pa ne znam, ako sutra ne budem imala hrabrosti da prođem sve to, onda možda odem kući. Mada ja ne bi, ja bi baš volila da završim marš, da, ne znam, volim da pešačim. I opet, poznata priča. Oni koji odlaze se razdužuju, preslače i opraštaju, a oni koji ostaju, idu ka novim zadacima. Jutros na ovoj smotri je ovaj odustao, ovaj drugar ja naš. Baš mi ne žao. Strašno je dobar ovaj momak. Bio čak i najbolji među nama. Odustao je kao zbog ove povrede kolena, kojem je stvarno povređeno tečeno, ali mogu je. Nije samo to razlog. I baš mi je žao za njega. Tanić, da li je rivalitet bio sa mnom, pa ne znam kako se ponašao prema meni. Ja mu pružim ruku, on je, znaš, malo cinizam, ali to sam se, nisam obratio pažnju na to. Ali mu je to bila velika glupost, nema veze. Mislio da sam ga ja njega glasao jazde. To ste bilo, pozdravite se, izlazi. Uzimaj šlem, pušku, borbeni prsku i krećemo dole. Iznenadio sam se, znači to je pravila igre, jer meni se stvarno ne sviđa igra kada treba da se odstupi, kad me drugovi glasaju. To mi je možda teže palo, šta ja znam, možda, ne znam. Mnogo mi je teško palo. Znači ja, kad treba da napišem nekog, napisat ću, koji stvarno nije mogo. Tanić je rekao da će da odustane zbog kolena i Suzana i razmislio sam koga da glasam, da li Tanić ili Suzana, ipak sam se predelio Tanića. Što ja znam?
Možda sam greško tu napravio, ali nema veze, ja sam mu priznao. Nikada ne krijem ono što treba da uradim. Znači, što mi daju zadatak, uradit ću ga maksimalno, znači 110% šta mogu da uradim. A novi zadaci su za danas opet u vezi sa alpinizmom. Treba još koji put spustiti se niz stenu, a zatim naučiti kako se popeti uz nju uz pomoć takozvane penjalice, pa ispakovati se i krenuti na logorovanje. I sad oni što me čeka, razumiješ, sad treba da mi pukne nešto tu, jebote, neće me zakrpiti ni niko. Ali teo sam da idem, majke mi. Teo sam da idem i troja me izglasalo. Nema potrebe da šta više da pričam. Tako? Čak je odustao jedan naš kolega, dragi kolega, koji je čak bio i na prvom mestu naše liste koja je danas objavljena. Prvom mestu naše liste ovog takmičenja, znači ipak nije mogao, znači koleno ga nešto boli, imao je operaciju, dečko, jedan vrlo dobar dečko, znači naš kolega Dalibor Tanić, i morao je da odustane danas zbog te njegove povrede. Ajde, ajde, nema poskuta, nema poskuta. Tak, to. Znači uhvati ritam polako. Slušaj mene, brate, taj rad, ajde, idemo, vuč, tako je. Bravo. Polako, polako. Znači ovom nogom lagano se pridržavaj na stenu, znači da te ne bi okretalo, i vuci uže do kraja. Gore sve to, četiš iz krutičke, iz pona rukavice. Nisam. Dižeš nogu i guraš ruku, bravo. Evo ga. Guraš nogu i dižeš ruku, bravo. Amen! Znači, levom nogom samo se odbijaj od stene da održavaš ravnotežu i gazi stopalom leve, bravo. Znači, samo lagano da te ne bi okretalo levo-desno. Drago mi je što sam ovde. Prošle su me sve krize. Jedan put sam samo pomislio na kuću i na porodicu, tako da jednostavno kao da sam potisnuo ta osjećanja i skoro ne mislim na takve stvari. Na steni pored stadiona ostalo još samo 8 kandidata. Od njih mi tražimo samo jednog. Nemoj da veruješ. Alo, trojka. Nemoj da veruješ, nego idi u taj zimak. Stavila rukavicu, stavila otmicu. Ajde. Poteo sam da idem. Ja sam idem bar dana, sutra, pa ako bude uvek ovako, gurovi ovakav i šta sad, shvataš? Trpeo bi, pa valjda mu se ne bi ništa biro. Ovo malo glasanje, malo zbog čega, mislim, da ne daj Bože, skoči helikoptera da mi pukne. Znači, što se tiče nekih stvari o alpinizmu, sada sam ovde, znači adrenalin mi u krvi bez... Ne mogu da opišem, znači ovo mi se prvi put u životu dešavalo, mislim prvi put u životu mi se dešava i nikada u životu neću da zaboravim ovo, ne ja, nego svi oni koji me znaju, kome ću kasnije pričati posle mjesec dana. Znači ovo sam stvarno ne pričao, ovo samo može doživjeti i ako preživim, da tako nazovem, a uradit ću jer me Aljoša naterao, ne naterao, nego razgovarao sam s njim, on mi je rekao, razmisli dobro, ja sam dobro razmislio i idem. Kad mogu da idu sva sedmorica, petorica muškaraca i dve devojke, mogu i ja.
staviš, ajde. Možda staviš nogu desno do grudi. Šaše šire, jedno mjesto. Ovog jutra Svetlana i Dalibor odustali su iz daljeg takmičenja. Dok se oni pakuju, preostalih 8 kandidata na 18-metarskoj steni kod fudbalskog terena u Jasenovu uvežbavaju ono što su naučili dan ranije. A evo kako je to izgledalo iz Srđanovog ugla. Kamen! Znači lagano, levom nogom samo se održavaj, znači da se ne bi okretalo levo i desno stranu. Kamen! Gledaj me sad, znači pusti ruke skoro, pusti ruke i drugu pusti sužeta. Slobodno pusti drugu, znači dole pored tela neka se vrati krv, neka ponovo budu za funkciju, znači odmoriš malo. 20-30 sekundi, cena gleda. Ništa nema na sam. Samo noge i ruke, ništa vreme. Noga se zbidi i kao da se cena gleda. Na današnji dan niti je bio težak. Čak sa više bio je ovaj dosadan. Otpo je... ovaj akcent je bio na alpinizmu, ali sad ne na sputanju, nego na ovaj veranju i... To mi je ovdje ovaj dosadno. Grupe, znači izdvojio bih pojedinca Srđana, znači izuzetno fizički spreman momak. Kada stane na steni, znači nema prepreke koja može da ga spreči da izađe gore, ali i pripadnici znači lepšeg pola ne zaostaju za njima. Trude se i trenutno može da vidite jedno gore, znači kako radi sa prusikama i izlazi ka vrhu. Ostaćemo, nemam pojma ništa. Pa nemam pojma, ovdje kao da je nešto. A njih troje radi samo 10 klemova.
tako mi nešto. U međuvremenu stiglo je vozilo kojim Svetlana i Dalibor odlaze za Beograd. Vidi se da osjećaju olakšanje, ali u isto vreme se vidi i da im je krivo što odlaze. Ostatak ekipe privodi kraju ubrzani kurs alpinizma ovde u Jasenovu. Dobre, ajde! Što se tiče mojih emocija vezanih za sve ovo, ono, podnosim sve. Čak mi se polako sve ovo i počinje da mi se sviđa. Po povratku u kamp, pakovanje. Kandidati znaju da moraju da ponesu svu opremu koju imaju, jer će im trebati do poslednje sitnice. Osim toga, nose se i šatori, šatorska krila, hrana. Ulaze u autobus koji ih vodi u neizvesnost i u početak paklene nedelje. Prethodnih 7 dana, od ukupno 19 takmičara koji su došli u kamp za obuku žandarmerije Jasenova na obroncima Zlatibora, 11 ih je odustalo ili diskvalifikovano. Ostalo ih je, dakle, samo još 8. Njih čeka paklena nedelja, drugi deo obuke, tokom koje će spavati još manje, i to samo po čatorima ili šatorskim krilima, hraniti se iz manjerke ili konzerve i doživljavati svakodnevne ekstremne napore. U igri su još ostali Srđan, Dimitrije, Ivana, Marijan, Goran, Dunja, Milan i Vojkan. Ne mislim naravno da zostajem. Jedino ako me snaga prevlada ili ova prehlada koja me baš ono dobro zakačila, mislim da ću izdržati do kraja. Pa sad sve zavisi od prvo od mene, od mojih kolega. I ono, sad nije bitno, bar po meni nije bitno ko će to pobediti. Oni se upravo voze autobusom ka planini Tari, gde će za početak morati da postave prvi logor. U autobusu je apsolutna tišina. I oni koriste ovu trosatnu vožnju da se odmore i uhvate koji tren preko potrebnog i željenog sna. A umor se vidi na njihovim licima, kao i razmišljanje o onome što ih dalje čeka. I posle 3 sata u autobusu, vreme je za iskrcavanje i postavljanje prvog logora. Od sada će primenjivati ono što su naučili prethodnih 7 dana u realnim uslovima. Kako napraviti šator od šatorskih krila? Kako organizovati logor? Kako živeti bez čvrstog krova nad glavom? Počinje paklena nedelja. Vidjet ćemo šta nas očekuje. Svakog dana je bilo sve opasnije. Bilo interesantnije, znači nismo znali šta nas očekuje. Ovo je paklena nedelja, znači 100% će biti
teže nego što je bila ova prva nedelja. Ostalo nas je samo 8. Ostalo je ono najzdravije, najbolje jezgro nas, takmičara. Ovde ćemo biti još jedno noćenje, valjda. Idemo, trebamo da radimo prelazak sa Litice na Liticu, sa neke, šta znam, Litice koja je baš onako bum za sve nas koji nismo to do sad radili. Za mnoge od njih, ovo je prva noć u prirodi pod šatorom. Osim šatorskih krila, dobijaju i nekoliko takozvanih iglo šatora. Laki za postavljanje i premeštanje, a kakvi za spavanje, to će tek videti noćas. Nemate vi šatora, nemate? Za njih gde ima šatorska krila. Otkako sam došao ovde, znači ne mogu da opišem kako sam se osjećao. Iako odem, neće mi biti žao iz razloga što sam toliko oduševljen. Ne oduševljen, nego prezadovoljen. Vidit ću šta ću da uradi, vidit će se šta će da se uradi sutra. Ne znam, znači bez komentara sam. U logoru mora da postoji vatra i tu Dimitrije preuzima glavnu reč. Za mene je ovo nešto jedno najljepših doživlja trenutno u životu. Ovo i ono jutro što smo, danas što smo radili i ono juče isto što je bilo. Tako da sam, ne znam šta, ne znam kako da pišem ovo, ali mislim da sam napunio baterije za narednih 7 dana koliko. Ako budem tu dana i 7 dana, šta će me održavati? Zakačili smo ga na koropas i nisam zašao se leđe skroz. Ja sam s ove strane, ali sekira, ne mogu. Prvo, sjedne sam neko s druge. Ne možeš sad, tek da digamo, sad ne možeš. Ej, ajde izveđu na to drve. Znači, baš je dobro, sutra nas očekuje baš isto rad. Nije mi frka, znači nije mi ošto sad frka, ali znam da će sutra da mi bude, jer ipak je to malo duža visina, znači neki, ne znam koliko će to biti metara, preći ćemo mnogo toga dana, sutra ćemo da radimo mnogo toga, tako da mi je, znači sad mi ošto nije problem, ali bit će mi sutra problem. Ako ne imate ovde, ako ne imate, ja ću vam dati ovo moju perpiju. Ne moram da prođe, kada se tako ne može. Ne vučiš li ti ovo? Vučiš bi ovoga, čovječe. Ovo učiš. Drugo. Volio bi da ostanem ovde, da odradim ovaj posao. I onda ću na maršu pokazati svoje pravo lice. Ne znam drugo šta da kažem. Jer čutanje je zlato, sakupit ću svu potrebnu celu energiju, taj adrenalin da se mirim tamo, ali ne znam, prezadovoljan sam ponašanjem ovde, bio sam do Litice skriveno, ogledao stvari, ali nije mi je stvorilo toliki strah. Pokušat ću, znači do maksimuma, do, ne mogu, bez komentara sam. Umorni od puta, postavljanja logora i konstantne neizvesnosti, sede oko vatre dok čekaju hranu. Na licima mnogih, kao da se vidi pitanje, šta ću ja ovde? I izgleda da je devojkama najteže. Nemo da imam značiti intervencije. Noćas mora da imam intervencije. Danas je bio, ajde da kažem, za mene jako težak dan. Malo sam dobila žuljeve, ali valjda će da prođe do sutra. Ostale smo nas dve devojke, jedna je otišla. Pio, mogu da kažem da se jako plašim za sutra. Ali mi instruktori ovako bodre kažu, nemoj da misliš što najgore, ja ceo dan mislim o tome. Ja sam smejala se, to ne znam, samo polaska ovde. Sad mi je, nije mi sve jedno. Plašim se visine
kad se spuštam na leđa, ni ne gledam kolika je visina, onda lakše mogu da prebrojim. Ali kad gledam dole, ne znam. Ne znam. Da li ću dogurati do kraja? Mada bih veoma voleo. Ne želim da odustajem, nije mi na kraju pameti. Fizički sve lepo podnosim. Čeka nas onaj maraton, ko stigne dotle. Ono, ko preživi, će. Večeru moraju da spreme sami. Dobili su nekoliko kilograma mesa i slanine, hleb, mnogo crnog luka, nekoliko flaša vode i rešetku za pečenje. A sa prvim zalogajima izgleda i da skače raspoloženje u grupi. Ima malo, nije straha, treme. Malo tremu imam. I vidjet ćemo sutra kako će biti. Večera spavamo u šatorima, čak kiša pada. Večer je bila super. Pravili smo ovaj roštilj sami. Baš se znaju. Ima li ko je gotovo? Dobro. Daj sandviče, ne si dobro. Idem ja sad kod babe na kajmak. Na kajmak i si. Ma nije ovo loše, mislim. Kaj bi u životu mogao ovako? Da radim stvari koje... To obični ljudi stvarno nemaju prilike da... Da rade. A mislim, ja. Da isključio crno svetlo imaš u meni, ako ništa drugo. Kad zarađao nož, ne vreći. Cijel ciklu se misli ima da bude ono priča, a pa... Prvo užad. I tako. Gde ste mladi, tu išao. Zadovoljan sam time što sam dogurao do ovde. A za dalje vidjet ćemo, ne znam, nisam siguran. Svi ćemo dati sve od sebe, tako da to je to. Pakleno, baš ne vidim nešto, nisam spremna. Trudit ću se, mada čisto sumnjam, jer potrudit ću se, ali čisto sumnjam jer imam žuljeve. Žuljevi mi još nisu zarasli, tako da od toga možda ništa ne bude. Instruktori alpinizma razmišljaju o kafi, ali ona kandidate podsjeća na ni malo prijatnu skrivenu kameru. A ako me predstavio da se ispričamo kod ljudi, ponudim kafu, hoće da telefonira kući da se javi. I tako, jedan se javio, uze telefon, on je otišao kući. I tako, šta ti kažem. Tako da kafu im ne spominjete. Siguran sam dok su ovde da niko neće želiti pio kafu. Ako ne greši. Šta si meni, čoče, šta je meni trebalo da prvi put u životu pijem kafu? Gore, prvu kafu je popio i prestala mu. Ne piješ kafu? Ma joj, i nikad. Evo, bila je večera, bila je roštilj i to. Prelepo je. Čak i Aljaša odlično postupao prema nama, evo već je počelo. Ne znam da li je ono od početka bilo neke, da su to neke bile provokacije na koje mi treba da nasrednemo i to, ali dobro, odlično je. Sada je odlično sve. Dobro. Ima vremena, vrati, još 7 dana. 5 puta ne pita, koliko je to 50 metara? I po nepisanom pravilu. Kada vojska kreće na teren, kiša počinje da pada. Tako je i ove večeri počela da rominja. Puni stomaka i posle dnevne ispovesti u obližnjem šatoru, njih osmoro kreću na prvi počinak u paklenoj nedelji. Uz vatru ostaje stražar, koji vodi računa da se ona ne ugasi, a ujedno i čuva logor. Idem sad da spavam, jako sam se smrzla, kiša napolje upada, sad smo upravo jeli, roštilj je bio strava, mislim muškarci, bez muškog sveta nema ništa, da vam kažem. A nas dve devojke moram priznati ovako, iskreno, muškarci sve rade do duši, sad kad smo ostale nas dve, znači mi smo dobili šator, namestili su nam instruktori, a muškarci su pravilo šatorskih krila, znači bukvalno sve rade, znači spremaju roštilj, umjesto mi ženske, ajde kao više znamo kuhinje pa da mi to uradimo, međutim to su oni sve radili, baš smo bili onako gladni, baš sam osjetila neku glad, nemam pojma, možda zbog neke treme, možda ne znam, malo me grlo gutam grebe, ali valjda će biti bolje. Najs, vidjet ću sutra.
Stražari će se smenjivati svaka dva sata, a ove noći prvi je bio Vojkan. Nadam se da će ovaj kviz da bude tradicija, da će ovaj reality show biti tradicija, da se ljudi mojih godina, znači i sportisti i svi oni prijave, da vide kako je to, da osete taj adrenalin u sebi kad proradi, kad trebaš da gaziš dalje, kad misliš da ne možeš, kad počne psiha da posustaje, fizička snaga da ponestaje, znači gaziš dalje, jednostavno ne, i nisi svestan, znači koliko čovekovo telo može, čovekova psiha, čovekova snaga da izdrži, znači sve je ovde, znači u mozgu, sve je tu, znači ništa drugo ne može da te zaustavi u napretku ka daljem osvajanju cilja i tako. Videli ste kako je izgledalo. Videli ste kako je izgledalo tog prvog dana paklene nedelje. Njihova lica tamo u kampu, u Tari, mislim da su najbolje oslikavala kako su se oni u tom trenutku osjećali. Videli smo da je na početku dana još dva kandidata podiglo ruku i reklo ja ne mogu dalje i ja odlazim. I oba kandidata su rekli da su u pitanju povrede. Interesantno je da i kod Svetlane i kod Alibora su kolena bila u pitanju. S tim u vezi, primarius doktor Slobodan Ivanović, klinika Lave. Dobro večer, doktore. Dobro večer. Kako ste? Odlično, kako ste vi? Kako vaša funkcija dede, je li dalje se primenjuje? 22. juna punimo 6 meseci. Ništa, moja unuka već komunicira sa babom i kreće u školu. Ajde da se mi posvetimo Svetlani i Daliboru. Videli smo da su oni imali jako veliki problema sa kolenima. Oboje su bivši sportisti. Ono što je jako interesantno, ne samo kod njih, već kod svih ovih momaka i devojaka koji su bili na ovom takmičenju, većina njih su bivši sportisti, neki čak i dalje su aktivni. Niko se nije razboleo, niko nije imao temperaturu, niko nije imao groznicu, niko nikakvu ozbiljniju bolest, ali su skoro svi obnovili te starije povrede. Konkretno što se tiče Svetlane, ona je bila aktivan džudista, imala je pre 3 godine povredu kolena. I na osnovu podataka koje je dala, na osnovu kliničke slike i objektivnog nalaza, ipak odlučili smo preventivno da ona se dalje ne takmiči, da ne bi došlo do pogoršanja koje bi rezultiralo jednom hiruškom intervencijom. Kao što mi je poznato, Ronaldo i pored toga što je imao tim svetskih eksperata oko sebe, završio na hiruškom stolu, a poznato je bolje sprečiti nego lečiti. Svetlana ipak nije prošla kao Ronaldo, nije operisana, ali bi možda bilo dobro da bude kao Ronaldo, baš što se tiče onog novčanog dela. Da, u svakom slučaju, hvala puno profesore, dame i gospodo, da mi vidimo tog nesuđenog Ronalda. Svetlana Petković. Već Svetlana. Ćao. Pre nego što kaže, ne. Ovako, ja sam jedan prosječan čovjek, stanovnik ove države, visok sam 1,81 m. A Svetlana, koliko ste vi visoki? Sve zajedno sa štiklama, da. Pa sa štiklama oko 1,90 m sigurno. Svetlana, bolje, sedi, hvala, da ne izgledamo i dalje ovako neravnopravni. Svetlana odustala zbog problema sa kolenima. Da, stara povreda za koju sam... Znala sam da će mi se možda javiti neki problem, ali sam opet otišla, ali eto. Već drugi, treći dan je to meni krenulo. Da otiče, da me boli, ali izgurala sam još tih par dana. Nisam... Da, nemaš par, to je ipak 7. dan bio. Da, nisam smela više zato što znam šta bi posle bilo. Ili bi to bila opet terapija na koju sam išla, netreniranje par mjeseci, mirovanje, a to opet sebi ne bi mogla dopustiti. Ajde, molite, predstavi se našim gledalcima ukratko. Znamo da si Svetlana Petković, dolaziš iz Novog Sada, ali da reci još par rečenica, čime se baviš, šta radiš u životu, šta si radila? Imam 22 godine, student sam 4. godine na Fakultetu za preduzetni menadžment. Eto, slobodno vreme, fitness, aerobik, tako, svašta pomalo. Džudo koji je spomenuo Sloba? Da, nešto nepreželjeno što sam prestala da treniram, ali morala sam. A da ne spominjemo još i manekinski posao kojim si se također bavila? Pa malo i to. Malo i to, da. Sve strane, a da ne spominjemo i da si aktivista jedne političke partije, nećemo reći koje. Malo i to. Da, malo i to. U svakom slučaju, Svetlana Petković je rekla tog jutra, ja ne mogu dalje zbog mojih kolena. I tu je bio kraj, što se tog dela tiče. Kada si se vratila u Novi Sad, evo sad posle 2 meseca, vremenske distance, kako ocenjuš to što si prošla gore?
Kako doživljavaš sve to? Da li ti je žao zbog nečega? Da li bi volila da neke stvari ponoviš? Da li bi se ponovo prijavila? Prijavila bi se opet sigurno. Isključivo zbog onoga što recimo nisam prošla. Znači, žao mi je nekih drugih stvari. Kad dođem kući, kad sam došla, oni kao, pa zašto si morala da odustaneš, zar nisi mogla još par dana barem. Definitivno ne želim što sam bila gore, ali sam probala neke stvari koje možda u životu neću probati i to će mi sigurno ostati u sećanju do kraja života. Videli smo malo pre na onoj stvari u prethodnoj emisiji kada je bila saopštavanje o skrivenoj kameri da je tvoj izraz lica bio ni malo prijetan, da ne kažemo besan. Si stvarno tako besno se osjećala kao što ti je izraz lica govorio? Nisam bila besna, nego jednostavno ja sam toliko bila umorna svaki dan da ja ne mogu ni da izrazim ni da li sam tužna, besna, jednostavno nisam imala snage da odreagujem. E sad, to je meni možda bilo onako malo sumljivo, kao da mi je neko rekao, čuti, sedi, pitu kafu i ne pitaj nikog ništa. Tako otprilike. I sva sreća nisam ništa ni rekla. Osim kolena, ti si imala još jedan veliki, da ne kažem, najveći problem tokom cele emisije, još pre nego što je emisija počela. Da li znaš kuda vodi ovaj razgovor sada? Šta ti je najveći problem bio, još pre početka emisije? Dobro, ja sam se dvoumila da li idem gore. Zbog? U kamp. Pa zato što nisam znala da će to sve biti tako propraćeno, da kažem, medijski. Da ne kažemo kamera. E. Kamera je bila najveći problem. Ti si poznata i po tome što nisi baš nešto bila oduševljena dnevnom ispovešću. Kada treba da bude dnevna ispovest, sedneš ispred kamere, ispričaš svoje četiri rečenice i onda... Imaš problema sad sa ovim kamerama ovdje? Pa recimo da sam sad kao malo navikla. Pa ne, jednostavno nisam mogla baš da sad sednem i kažem ja se sad tako i tako osjećam, nekako ja to zadržim za sebe. Mogla sam, eto, i kažem uvek šta smo danas radili i šta je na mene ostavilo najveći utisak, ali ono kako se ja osjećam, to nekako nisam mogla da kažem. Ne znam zašto, jednostavno tako blokada, sam, kraj, da. Tome nećemo da pričamo, to nije za dalju priču. Čuli smo da su tvoji kod kuće ti pružali podršku. Da. Kad se vratilo u Novi Sad, kad sve ovo završilo, kada se ove emisije emituju, da li osjećaš da si popularnija u krugovima ljudi kod kojih se krećeš? Da li postoji neko pitanje koje ti svi pitaju, da je to jedinstveno pitanje za sve, da je potpuno isto? Pa nekako ne obraćam pažnju na to da li sam popularnija ili ne, ali uvijek je ono pitanje, pa šta ti je to trebalo da ideš gore? Pa a šta ti trebalo sebe tako mu... Pa ne, jednostavno to je tako krenulo, kao i uvijek što se biva, nekako slučajno se prijaviš. Tako sam ja, prvo me zainteresovala reklama. I onda kad sam prošla te kvalifikacije, bilo mi opet žao da ne odem na to finale, čisto da vidim baš gde sam ja to, koliko sam ja to fizički spremna. E onda kad pa je onda došlo... došli finale? Da, e onda kad smo bili gore, odnosno pre nego što ćemo da krenemo, bila je dilema da li idem ili ne. I onda već kao, ajde, pošto sam dotle došla, idem i na to, pa šta bude. Jel ti žao zbog toga što si otišla gore? Ne, definitivno ne, kažem. Probala sam toliko nekih novih stvari koje će mi ostati u sećanju do kraja života. Dame i gospodo, Svetlana Petković. A da li je i koliko bilo žao Daliboru Taniću, to ćemo baš njega da pitamo. Dame i gospodo, Dalibor Tanić. Sada hoda normalno, koleno ga ne boli. Kako Dalibore? Izvoli. Evo, odlično. Dakle, da vas krstim brat i sestra po kolenima. Pošto i ona otpala zbog kolena i kod tebe su kolena bila glavna priča, u stvari koleno, to smo čak kolena, i videli. Da. Pre nego što se upustimo u taj dijalog, predstavi nam se, odakle dolaziš, čime se u životu baviš? Imam 26 godina, dolazim iz Inđije, završavam višu trenersku i radim tako, menjam poslove, uglavnom ništa stalno. Čekajući pravi posao, čekajući pravu ponudu. Čekajući pravu ponudu. Šta je bio problem s kolenom? Ajde da čujemo. Pošto čak smo te viđali da šepaš, bukvalno da. Dok hodaš da šepaš. Sada baš komentarišem, vidim normalno hodaš, znači sve u redu. Da. Recimo. Pa evo, ispričat ću od početka. To koleno sam operisao dva puta. Operisao sam te prednje ugršene ligamente. Pri uzbuni, kad smo imali uzbunu, bio je mrak, upao sam u neku rupu. Tu mi je klecnulo. Oteklo i svaki dan napori sve više oticalo i vidio sam da je vreme da odustanem i to je to. Da dalje leba nema od toga. Međutim, to nije bio jedini razlog. Jel grešim?
Pa grešite. Ja. Znači, to je bio jedini razlog. A to je bio... A ono što smo pričali u kameru, da je bilo možda i razmišljanje na temu kada je bilo čitanja rezultata glasanja? Da, da, da. Pa znam na što mislite. Dobio sam 3 glasa, da. To jeste protiv mene. Pa ne, jednostavno, to sigurno nije uticalo. Ja sam celu noć razmišljao šta ću, da li da ostam još dan, dva, ili da, da idem odmah kući što bi se mučio dan, dva, kad već ne mogu do kraja, pošto tek prestoje napor i definitivno to nije uticalo, ali nije mi bilo svejedno, naravno. Nije mi bilo svejedno, pošto smo, uglavnom sam sa svima bio dobar i 3 glasa protiv mene, ali to je već druga tema i mislim, znaš, kako to favorit, ovo ono i otprilike. Da, kasnije ćemo vidjeti kroz emisiju neke jako interesantne stvari koje povezuju jednog od ljudi koji je glasao protiv tebe. Pa samo da te pitam, a naši gledalci će to vidjeti i shvatiti tokom vremena koje dolaze, odnosno emisijama koje dolaze, da li ti se javio Milan? Javio se i otprilike izvinuo se. O tom potom, dakle, to ćemo gledati za otprilike emisiju 2, pa će svima biti jasno, ali je bitno da upamtimo da ti se padobranac javio i da je rekao, izvini, pogrešio sam. Sjajna stvar. Da li su u kontaktu sa još nekim od ljudi koji su bili gore u Jasenovcu? Jesam, naravno. Sa Nikolom najviše, ali čujem se i sa ostalima. Kao i Svetlana, i ti si imao sličan problem sa kamerom. Par koliko se nama činilo s ove druge strane. Kao da te kamera stalno iritirala i tokom skrivene kamere si baš komentarisao, ta kamera smeta mi, kamera, ne želim kameru više da vidim, smeta mi. Da, jeste, nema šta, smeta mi, posebno pri naporima, umoru, iritirate. Znači, imao sam osjećaj stvarno da nam se nešto desilo, skočili bi kamermani da snime, to bi bilo zanimljivo, gledano i to je to. Smetalo mi je, nema šta. Da si sad u prilici ponovo da se prijaviš na sve ovo kroz šta si prošao? Jel bi uradio? Bez obzira na to što su kamere prisutne, bez obzira na to što su ovakvi napori prisutni? Pa verovatno bi je. Zavisi sve šta ću raditi i koliko ću imati slobodnog vremena, pošto zahteva stvarno pripreme jedne prave ovako. Zavisi sve. Mislim, ako budem sad kao što nisam sad stalno zaposlen, sigurno da bi. Znači, bez obzira što u celoj toj priči nijednom trenutku nije spominjena nagrada, nije bilo nagrade, prošao bi to ponovo. Naravno. Interesantno. Kakav je odnos bio među vama kandidatima tamo gore, tokom tih 7-8 dana koliko ste proveli? Je li bilo tu sve savršeno idilično kao što ste na recimo tim logorskim vatrama pokušavali da prikažete, kao što ste mene optuživali da ja vas razbijam i huškam jedan na druge? Je li stvarno bilo sve tako idilično ili je ipak možda bilo nekih nesuglasica, trzavica među vama? Nije bilo javno, ali mislim da je svako u sebi aj nek ovaj otpadne i znate kako, neko se s nekim bolje druži, upoznao, više mu odgovara, neko manje, tako da mislim da nije baš tako posle 5-6 dana, 7, sad mi kao tamo braća i šta ti ja znam, ja nisam pao na to, mislim. Ja sam znao, ako već pitaš u vezi glasanja i toga, da treba glasam, da, mislim, glasat ću sad, svi kao, ne, a posle, glasaju protiv tebe, a ispadni ti, ili, mislim da niko neće javno da kaže, ej, znaš, nego kao mi smo sad super, a pravila su da treba se glasa, da treba da ostane jedan i mislim, ne znam šta je tu spor. Šta ti se najviše svidjelo tokom tih 7-8 dana koji si probao gore? Alpinizam, definitivno. I da sam znao da je taj dan kad sam napustio prelazak preko kanjona, ostao bi bar još taj dan. Da, i posljednje pitanje je da li tvoja devojka mora sada više da te čuva nego što te čuva ranije? Never. Znači, popularnost u Inđiji nije skočila, devojke te ne zovu, ne prepadaju u policiji. Ne, opala je. Opala je? Zbog čega? Šalim se. Mislim, popularnost. Da, šalim se. Pa nije opala, ne verujem da ima problema me zadrži. To nije sporno. Dobro, želimo i uspeha i dalje. Dame i gospodo, Svetlana Petković i Dalibor Tanić. Hvala, Svetlana. Hvala, Dalibor. Sve najbolje. Wow! Eto, videli smo i ova dva kandidata naša koji su iz zdravstvenih razloga morali da se pozdrave sa nama. A ono što ja vas moram da podsjetim i to pod obavezno, ne zaboravite, ova internet adresa koju upravo sada vidite na ekranu, možete da glasate za svog favorita i naravno da vidite kako su izgledale pripreme, kako su izgledala
takmičenja koji je kratki sadržaj prethodnih emisija i šta drugo da vam kažem nego budite sa nama i sledeći četvrtak od 21:30.